Bio je na respiratori u veštačkoj komi. Bojan Zlatanović, bubnjar Amadeus benda, preminuo je danas u 45. godini nakon borbe sa koronavirusom. Mnoge poznate ličnosti koje su ga poznavale potresene su ovom vešću, kao i članovi popularnog benda, a mediji prenose detalje Bojanove borbe sa opakim virusom. Bojan je dve nedelje imao visoku temperaturu, ali nije hteo da ide kod lekara. Kada mu se stanje pogoršalo, završio u bolnici, a poslednjih dana bilo mu je veoma loše. Bio je na respiratoru i u veštačkoj komi. Medicinske sestre puštale su mu pesme Amadeus Bendus, koja bi se budio na kratku, te su njegovi bližnji lekari verovali da će se oporaviti. Ispričao za domaće medije izvor blizak Amadeus Bendu.